Zovem se Lazović Milić. Mnogim mojim sugrađanima i prijateljima poznati kao Miki. Ovo je moje prodajno mesto. Ovde prodajem stare knjige i novine. Pored ovog posla sa kojim se bavim, bavim se još nečim po čemu sam dosta poznati i u našem gradu i šire. Posle desetogodišnjeg aktivno bavljenja sportom, odjednom kada normalno svaki sportista stane da se bave sportom, počinju već problemi, jer organizam već navikao na prethodno fizičke aktivnosti. Naravno, to se uklapa i profesija kojom se bavim. Počinju prvo problemi sa kičmom. Tada u donjem i u gornjem delu kičme počinju problemi. Naravno, kao i svi mi, prvo idemo kod doktora, počinju terapije, razno razne, da li tablete, injekcije, to traje već dugo, prilike od negde od 2005-2006. Godine, učestalo od 2007. Čak i tokom 2007. preporuka doktora na operaciju donjeg dela kičme. Međutim, pokušao sam alternativnim metodama, odnosno uglavnom razno raznim masažama. Sve to dalo kratkoročni efekt je davalo. Problemi su i dalje trajali, bolovi. I taj deo nekako i ide, taj donji deo. Međutim, gornji deo kičme, odnosno vratni deo kičme, to takozvano okoštavanje koje nam izaziva ogromnu glavobolju, gde pritom se i stvara ta blokada tog dela gde ne dolazi kiseonik adekvatno da hrani mozak, tu počinju ogromni bolovi. Poslednje što sam pokušao da uradim posle terapije u jednoj od banja, odnosno 3 sedmice, 21 dan neuspešne terapije, jednostavno u očajanju krenuo sam da tražim ponovo neki alternativni način izlečenja bola. Strašno je legati sa bolom, ustajati sa bolom, okretati se noću sa bolom, buditi se sa bolom. To je već nesnošljivo. To naravno negativno utiče i na psihu čoveka i sve. Čuo sam za gospodina Mikija na preporuku nekih mojih poznanika. Došao sam i krenula prva ta terapija. Ako idemo sistemom od 1 do 10, ta prva terapija je bila uspešna negde do 6. Druga terapija je već bila čista desetka. Ovo je treća terapija i prosto mogu reći da je ovo utvrđivanje gradiva. Jednostavno, u strahu da mi se ponovo ne desi nešto slično, ajde da uradim još ovaj put. Međutim, sigurno ću svaki put kada u dogovoru sa njim nađem njegovo adekvatno vreme zbog zaista ogromnog pritiska ljudi koji u očajanju dolaze naravno da traže spas, gde odavde odlaze nasmejani i gotovo izlečeni. Ja ću sigurno da nastavim dok budem živ i ja i on, da koristim to što je njemu od Boga dato, što on izuzetno dobro kombinuje, a to je ta bioenergija i masaža. I naravno u sve to koristi i meleme,
koje mu je, kako sam već saznao, ostalo od njegovih pretaka. Tako da u suštini to je jedna izuzetno dobra kombinacija koju on koristi, to su tri stvari. E sada ne pominjem i ostale stvari koje sasvim uspešno radi i od srca mu želim njemu sve najbolje kao svim njegovim pacijentima koji već dođu i potraže spas. Čela sam za Miki preko njegovog brata. Njegov brat, Laki, moj prijatelj, radim u pijacu i drugarima. E, on mi kaže da Miki mnogo dobro masira i ima bioenergiju i pravi puno ljudi došlo kod nju i pravila mnogo dobro. E, sad moj brat, nesilam brat, bilo njemu došlo u kuća i hoćila da jede. I uzela mala stolica, uzela stolica da jede i pokvarila kišmu. Samo bilo njemu za brat, bilo veliko problem. Ne može da stoji u nogi. Tako idela ujutru, tako. I sad hoće. A sad ide mnogo dobro. Hajde, hajde. Bez problem, bez ništa. Tako. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Odlično, ja sam zadovoljan jer evo dolaze mi ljudi sa svake strane, dokaz je i naši prijatelji iz Rumunije da su došli, dolaze ljudi, vidjet će se tu iz Novog Pazara i ne znam sve odakle, koliko god mogu, koliko god dragi Bog pomogne meni i ja ću pomoći svakom drugom. To je moja želja koju upućujem svim osobama koje dođu kod mene. Hvala. Bogu hvala. Bogu hvala, sad da. Sad vidi se da ima Boga. Ima Boga, no. Ima Boga. Hvala.
igrom slučaja čuo sam dolaze ljudi, vidim, mada nisam samom sebi pošteno da vam kažem ni verovao. Međutim, kad te muka natera, mene rame zaboravio, ja računam promaj, razumiješ, mada sam izložen promaj na poslu. To je tačno neki tu bol bio i trnjala mi ruka, kao, ja sam mislio računam promaje ili nešto, razumeš. I međutim, prvi put kad sam došao, pogodio neke bolne tačke stvarno i osjetio sam boj. Međutim, posle trećeg tretmana stvarno nikakvih problema. Međutim, još par puta sam bio zbog kičme, stvarno sam osjećao neke bolove i da čukim u drvo, stvarno nek su mu ruke, što kažu da Bog da mu se ruke pozlatile, što kažu ljudi, stari ljudi. Što sam ti kažu, ja nisam mogao znači, ključ na kolima da otvorim ili da bravu, ni da zaverglam, razumijem, nema osjećaja. Međutim, posle tog trećeg tretmana, stvarno, mislim, nikakvih posle nisam problema imao što tiče i ipak radim te teške poslove, stvarno i u firmi sve, ali posle toga, stvarno, moj otac je stvarno dolazio, bolela ga kisma i osjeća čovjek, pričali smo, kaže da mu je bolje, ne znam koliko je put ozim, mada ja za sebe, što kažu, stvarno, svaka čast. Nije lekar, ali je obdaren. To je stvarno istina, stvarno ima rukama kad te dodirne, stvarno kao da ima ugrađen neki grejaž da ima u rukama. Prilikom masiranja tačno nađete bolne tačke. Nađe tačno bolnu tačku, ja osetim kad dodirne, kao da zna gde stoji, gde taj bol stoji, razumete? Ovo što ja radim, nije u pitanju samo bioenergija. U pitanju je i to što je moj deda opisao, da se energija najbolje predaje dodirom. Ja radim sigurno mnogo teže za mene, ali mnogo bolje za sve osobe koje dođu kod mene na masaže. Jer moju ruku sa kojom skupljam energiju, kada spustim na obolelo mesto pacijenta, taj pacijent osjeti prvo toplinu, a posle toga osjeća se prenos te moje energije. Ima kada radim samo energetske tretmane, malte nekada ne dotaknem osobe i tada mogu da im pomognem. Međutim, to je mnogo lakše za mene. Teže je kada radim komplet masažu. Teže je kada moju energiju potpuno predajem osobi koju masiram. To je teže za mene, ali je delotvornije i mnogo bolje za svaku osobu kojoj to radi. Jer moje ruke su tople i u trenucima kada radim prenos energije, potpuni prenos energije, kod mene počinjem da se znojim. Osoba koju masiram, ona se ne znoji. Međutim, ja automatski počinjem da se znojim, prenosi se energija i izvlačim na znoj. Malo je to čudno nije prihvatljivo kod mnogih bioenergetičara. Njima je lakše sa rukom prolaze pored i na taj način se pomaže. Ali je mnogo, mnogo delotvornije kada se radi sa direktnim prenosom i topline i energije koja isceljuje. Miki, ja znam još prije, pa imam sigurno 25-30 godina. Živio je dole u Vitomirici gde sam živio i ja. Dole smo se znali. I igrom slučaja s nama se desilo ovo što se desilo. Izbegli smo u Kraljevu. I došao je on i brat njegov kod mene kući da me obiđu. Ja sam imao infrakt, rekao sam vam prije, težak infrakt. I pravo da vam kažem, bio sam normalno u bolnici pa sam bio
20 i nešto dana u bolnici. Posle tog infrakta izašao sam, pio sam velike tablete i pričam vam, brat njegov mi ponudi, kao i ljudi pojedini kažu, što ne odeš kod Mikija da vidiš, kaže da... A ja sam to shvatio i kažem, ajde bre, koji Miki, šta pusti, mislim da... Znamo se, rekao 100 godina, odakle da on to mene može da pomogne sad, a infrakt u pitanju. Ali čisto ono radi, dođem kod njega. Uradi mene Miki jednu masažu, drugu, treću, mislim, sad to niko ne može da poveruje i to. Dali su mi uput pod hitno da idem u Beogradu da radim tu koronografiju. Međutim, mene, osjetio sam sebe posle tih masaža i to kao preporođen, da nema potrebe i nisam hteo da idem. I nisam otišao, niti tablete pijem, znači uopšte tablete ne pijem, znači kao preporođen sam i to. Posle svega toga me zadesi ruka, desna. Obio sam i Beograd, i Kragujevac, i Ušće. I onda sam ponovo došao kod Mikija i rekao, Miki, brate, šta se ovo dešava sa mnom? I verujte, sad, posle svega toga, tih tretmana kod Mikija, mene se ruka povratila, ja ruku imam normalnu koju sam imao i to. A znaju, znači, sve može se proveri. Ovde sam primio 50 injekcija u ambulanti u Kovačima i to. Pokušano, urađeno je sve što se tiče bolnice, ja sam zahvalan, sve je to urađeno i to. Međutim, nekog napretka, nisam ja, da vam kažem, mislim, ja sam sebe osetio da sam dobro, u stvari da sam sad mogu da kažem da sam dobro, posle tretmana kod Mikija i to, posle masaže. Pa mene je ruka, ja sam ovu ruku mogao šarcigerom da probijem, uzmem šarciger da je probijem, da ne osjećam prs, iglom sam mogao, dolazio sam kod njega pa sam vikao, Miki, evo kako mi ruka trni da ja iglom mogu da je probijem i to. Ovaj prst, palac. Međutim, mene je to sad vraćeno sve u normali, ruka moja, osjećam sve, znači kao pre nego što sam se razbolio i to. Pa sad da vam nešto kažem, ja čujem posle to da vam kažem, vidi, ja često puta prilikom te masaže, prilikom tog trljanja i to, osjećam tu toplinu iz njegovih ruka i to, ja ga često puta prekinem i pitam i to, rekao. Je li Miki, rekao, šta se to dešava, rekao, s obzirom da čoveka znam od ranije i to. Mislim, dešavaju se neke neverovatne stvari. Da li je u pitanju ta energija? Gledam, često puta dođe, te zakači nešto metalno, bilo to na čelu, bilo to na grudima, bilo to... To nešto, to se lijepi za njega, kao, mislim, neverovatne stvari se dešavaju. Ja stanem ponekad, pa sam sebe ne mogu da vjerujem i krstim se i pitam, Miki, je li moguće, mislim, objasni mi šta je to. Odakle to sve kod njega i to. Mislim, neverovatne stvari se dešavaju. To je čovjek koji je mene, to niko ne može da shvati, možda ne može da prihvati to. A ne daj Bože nikoga da snađe što je mene snašlo bilo. Međutim, to je čovjek koji je mene mnogo, mnogo, vratio me iz mrtvih faktički. Sad da vam kažem nešto. To kad nekome pričaš, to delo je kao nemoguće. Međutim, znači, nema potrebe, ja bi sam sebe lažao, mislim, ja bi sam protiv sam sebe išao i to, ali ima li čovjeka koji će protiv sam sebe da ide? Znači, sve mi se čini, dokle god on bude živio, živjet ću i ja. Sjećam se mnogo puta dok bi se ja i moja braća i sestra od tetke i od ujaka bezbrižno igrali, za to vreme bi moj džed Gaco držao po jednu travkicu u ruki. Njegova koncentracija je bila takva da vidi da li tu travku može da iskoristi za neki njegov melem. Mnogo puta se dešavalo da je gledao u travku po nekoliko sati. Ili bi je odbacio sa rečima da od te travke ne može da upotrebi za nijedan njegov melem. Ili bi je u određenom trenutku sa osmehom na licu rekao, evo još jedne travke za još jedan moj melem. Ili još jedne kombinacije za neki njegov melem. Kada je bio mali, upečila ga je zmija i on je dugo vremena bio u nekoj komi.
kada se probudio posle dugo vremena, njemu su se polako pojavljivale te neke njegove vizije i tako dalje. I on je u tim vizijama video sebe da može da pravi te melene. On je čovek koji je 4 razreda škole završio, ali nije bitna škola da bi se postizali neki veliki rezultati. Nezavisno od toga što je on samo 4 razreda škole završio, naučio je da piše, naučio je da čita i stvarao je posle sa svojom svešću, stvarao je takve meleme koji su sada, baš tako da kažem, bez obzira što ne mogu ja da ih patentiram, ali se nadam da ću uspeti, zahvaljujući Saši Nikoliću iz Holandije, kojeg ovog trenutka želim da pozdravim i njega i svu njegovu porodicu i da im zahvalim za sve što su mi pomogli kada sam bio u Holandiji. I uz njegovu pomoć uspjećemo verovatno da patentiramo par melema. To će biti melem, recimo, za kamenčiće iz bubrega, za kamenčiće iz žučne kese, za ješevihi u koli, za heliobakteriju, onda za sinuse, za hemoroide. Imam dosta melema. Ne mogu baš svega da se setim, ali kad god mi neko nešto traži, ja pogledam u dedine sveske i nađem melem za mnoge bolesti. I za decu, i za imunitet, i za asmu, i za ne znam šta sve. Pomagao sam mnogim ljudima i mnogim ljudima sam pravio te meleme. Bez ikakvog interesa. Samo sam bio srećan onog trenutka kad mogu nekom da pomognem. To me je činilo srećnim i to me čini srećnim i sada. Ja ne dajem ni tablete, ja ne dajem ni injekcije. Ja samo dajem taj Boži duh. Tu energiju što mi je od Gospoda Boga dato. I mnogo puta su me zvali čudak sa štapom. Mnogo puta su me nazivali svakojakim imenima, ali ja se nikada nisam ljutio. Išao sam napred, vežbao sam i postizao sam rezultate. I ovog trenutka mogu da kažem svakoj osobi koja ima ma kako dobar prirodni dar bioenergije, ili još nešto što je bolje, to je taj isceliteljski dar. Svim tim osobama kažem vežbajte. Jer, ako vežbate, postizat ćete bolje rezultate. Mogu da napravim jedno malo objašnjenje. Moj deda je opisao da na ljudskom telu postoji 7 glavnih energetskih centara. I sada, zamislite da je ljudsko telo jedna reka. Ako pustimo da se tih 7 energetskih centara svaki centar na svoju stranu vuče, onda će biti isto kao da tu reku podelimo na 7 kanala. Nijedan kanal neće biti toliko jak, toliko veliki, kao što je u suštini cela reka. A ako tih 7 kanala ponovo skupimo, onda ćemo imati tu veliku reku. Zato opet kažem svima, vežbajte ma kako dobar prirodni dar imali. Ako vežbate, postići ćete mnogo veće ciljeve. Ako ne vežbate, ta će se energija prosto ugasiti u vašem telu. Ona će postojati, ali neće imati tu silu i neće narod moći da pomaže drugim ljudima. Kod mnogih ljudi neko želi da usmeri, recimo da bude vidovit. Normalna stvar, ako vežba, on će postajati sve više i više vidovit. Neko želi da bude hipnotizer. Isto ako vežba, postizat će veće rezultate. Moje je usmerenje. To je moj deda perfektno lepo opisao, da postoji bioenergija i isceliteljski dar. Bioenergija je toplotna energija i ona stvara kod čoveka osjećaj rasterećenja. Normalna stvar, kada je direktna masaža, onda je još lakši osjećaj kod osobe. Meni se mnogo puta dešava da mnoge osobe kada krenu od mene, kažu mi imamo takav osjećaj kao da ne hodamo po zemlji, nego da hodamo bar nekih 30 cm iznad zemlje. Zbog čega? Zbog toga što sam ih ja izmasirao i predao sam im moju energiju.
I ja svima kažem, energija će da traje od 24 do 36 sati. Može da se desi da ćete osetiti sutra dan i neki teret na vašem organizmu, naročito osobe koje se nikada nisu masirale. Osetit će teret. Međutim, posle tog tereta, kao mala, blaga, upala mišića, međutim, posle tog tereta, tek posle tog tereta se osjeća potpuno rasterećenje. To je to što je energija uradila i što je taj isceliteljski dar uradio da se bol povuče, da se bol povuče i da ga ne stane. Isceliteljski dar je nekoliko desetina koraka ispred bioenergije. Ne mora čovek koji ima taj isceliteljski dar da ih dotakne, nego će samo usmeriti svoju ruku ka bolnom mestu te osobe i bol će nekim čudom nestati. Samo mesto gdje je moj djedo pokojni živeo je u Crnoj Gori. Tu je čista priroda, vazduh, rečica. I tu energiju koju je on posjedovao, to je rezultat čiste prirode. On je čovjek koji je to iz njemu, nije on imao osobu koja je njega učila. Njemu se to samo javljalo. I on je čovjek koji je to sam beležio, stvarao neke njegove sveske, stvarao neke njegove šifre i stvarao je te meleme, stvarao je taj način kako da se dođe do bioenergije, kako da se ta bioenergija uvećava u ljudskom organizmu, kako da se postiže jedan nivo, drugi nivo, treći nivo, četvrti, peti, šesti, sedmi, jer sedam nivoa ima, kao što ima i sedam tih glavnih energetskih centara. Mogu reći da tada, u to vreme, to nije bilo dozvoljeno. I to su se smatrali da su to, pa i meni se dešava sada da me zovu čudak. Mog dedu su zvali čudak sa pravama. Radi toga što i on nije mogao da, tada je to bilo zabranjeno, i moj deda nije mogao da pokaže te svoje kvalitete. Međutim, dešavalo mu se, on imao jedna klešta sa kojima je vadio ljudima zube. Otkud njemu to, ja ne znam. Ali on bi izvadio čoveku zub i stavi svoju ruku na mesto gde mu je izvadio zub. Posle par minuta njemu prestaje bol, prestaje mu krvarenje. I čovjek odlazi, normalna stvar, srećan, jer to je gore mesto koje je daleko od lekara, daleko od svega, to je planina. Ti ljudi su bili prinuđeni da se snalaze, ne da trče svakog trenutka kod lekara, nego eto tako sa tim čajevima, sa tim, na taj način kao što je moj deda njima pomagao, da jedan drugom pomažu. I onda na taj način su i živeli. To je bio jedan prirodni način. Zato su svi ti ljudi živeli jako dugo. Moj dede je živao 98 godina. A svi ti njegovi komšije su živeli tuda oko 90-ak godina. Ne mogu ja reći da je moj deda, čovjek koji je završio 4 razreda osnovne škole, bio čovjek koji zna više nego što zna sada neki doktor nauke ili tako dalje, čovjek koji završava fakultete i koji se bavi sa proučavanjem tog bilja. Ali sa sigurnošću mogu reći, recimo, za neke određene meleme, bez obzira što ima hiljade i hiljade naučnika, meni se desilo da sam pošao za Beograd gore i da sam pokušao da patentiram neke meleme.
Dešavalo mi se da su me vrtili, idi kod ovoga, idi kod ovoga, idi kod ovoga, i onda na kraju sam se vratio jer ne, nije to kod mene, nije to kod mene, idi kod ovoga, ja idem kod ovoga, idem kod onoga, i onda sam se vratio, odustao sam od toga. Uopšte nije problem da li je neko završio 4 razreda škole ili je završio 4 fakulteta. Može da se desi da tim ljudima koji imaju 4 fakulteta promakne neka sitnica. A tom čovjeku kojem je dato da ima tu viziju, on je tu sitnicu video. I taj čovjek, nezavisno što je to moj deda, to moglo je da bude i neko drugi, neko peti, neko deseti. I moj deda nije napravio sve moguće meleme na ovom svetu. On je napravio, tako da kažem, dosta tih melema, baš onako koji su bili baš potrebni i sa kojima se i današnja medicina, tako da kažem, susreće i ne može da ih reši. Recimo melem za hemoroide. Ima ih sigurno još mnogo koji su pravili. Ali sad ovo je možda nije fair i neću pomenuti ime ni jednom, ali kod mene su dolazili doktori pa su uzimali taj melem. Jer je zaista fantastičan. Malte ne posle prvog mazanja prestaje bol. 3 dana se maže, samo 3 dana se maže. I posle 3 dana se prestaje. Posle, kada se prestane maže, onda tog trenutka potpuno hemoroidi se povlače. Ali 3 dana mora da se maže. E, sada, ja ne kažem, sigurno ima još lekova i tako dalje. Ne želim ja da pocenim medicinu. Medicina je strašno uspešna i strašno malo mi je žao zato što medicina, današnja medicina kod nas ne priznaje naš rad, taj rad koji se pokazuje sa energijom. Dok se recimo meni desilo kada sam bio u Holandiji prošle godine. Mene su tamo poveli na neke, nešto kao kompjuter, ja ne umem neka sprava i ja sam stavio moje ruke na tu spravu. I vidio sam moje prste na ekranu te sprave i onaj Felišček, nekako tako mu je, ne mogu baš da se holandsko ime, pa mi malo bilo teško da zapamtim. Rekao je, kaže, sada ćemo da vidimo da li ti posjeduješ bioenergiju. Jer bez tog posjedovanja koji je on morao da pokaže na tom, nazovi kompjuter, to je neka sprava verovatno za merenje te energije. On ne bi mogao tamo da me primi ni jednog trenutka, ali on je tamo priložio njima da ja posjedujem bioenergiju. Ja sam gledao moje prste i čudio sam se, jer na toj spravi oko mojih prsta ovuda počelo je da se formira kao da je neko zapalio sveću. Pa počinje onaj blagi plamen koji se pomera nekih 2-3 cm od prsta, a onda ide 4-5-6 cm tako i onda isto kao da je plamen veći, manji, veći, manji. To je nešto što sam ja prvi put u životu video. Znači, u tim zemljama oni cene te ljude koji to poseduju. A kod nas to osuđuju kao da smo mi neki nadri lekari, kao da smo mi neke osobe koje hoće nekoga da upropasti i tako dalje. Meni je cilj da osoba koja dođe kod mene, osoba koja je izgubila zdravlje i nadu ozdravljenje, kad dođe kod mene, toj osobi da pomogne. I tu ne postoji ništa što može više da me obraduje nego taj trenutak. Jer to je nešto što čini srećno svakog čoveka koji je u stanju da pomogne drugoj osobi. Thank you.
U tim meditacijama moj deda je opisao da mora da se nosi leskov štap. I po tom leskovom štapu mene su prozvali čudak sa štapom. Dok hodam, ne mogu nikom da se javim, ne mogu sa nikim da pričam. Mogu samo da podignem ruku ili da klimnem glavom. I to je dovoljno da ne bi prekinuo tok misli i izgovaranje tih rečenica koje je deda ostavio da se izgovaraju tokom tog hodanja. Kod mnogih osoba je meditacija, sedne na krevetu ili na stolici ili nije bitno gde i zauzme tu pozu i oslobodi misli. Međutim, moj deda je napravio nešto drugo. Moj deda je napravio tu kombinaciju da čovek hoda i da na taj način pojačava tu bioenergiju i biosintezu u ljudskom organizmu. Počinje se sa 10 sekundi i svaki naredni dan se gleda po 10, povećava se po 10 sekundi. Gleda se u prvom jutarnjem satu ili kada sunce izlazi ili u zadnjem večernjem satu kada sunce zalazi. Taj proces traje 270 dana ili neprekidnih 45 minuta. Kada se postigne tih 45 minuta, onda se narednih 30 dana smanjuje po 1 minut i dolazi se do 15 minuta. Hoću da kažem, kada se gleda prvih 15 minuta, onda se u ljudskom telu formiraju, tako reći, baterije. Kao što ima baterija za mobilni telefon ili za bilo šta, i ta baterija traje. Ali traje onog trenutka kada se napuni. Isto tako i u ljudskom organizmu se formira ta energetska baterija i posle tih 15 minuta, narednih 30 minuta se ona puni. I kada se napuni jedan, ne mora više da se gleda po 45 minuta.
nego se gleda najviše 15 minuta. Znači, u određenom trenutku, kada dođe do bilo kakvog energetskog pada u ljudskom organizmu, onda s tog trenutka ponovo krenemo ka najvećem izvoru energije na ovom svetu, a to je Sunce. I za tih 15 minuta mi ponovo napunimo tu energetsku bateriju koja je u našem telu. Thank you.
bih još da kažem da sam ponosan na moju decu. Prvo da sam ponosan i na mog djeda koji mi je sve to ostavio i uopšte na moju porodicu. A kao što, mada do duše ja sam malo kasnije ovo počeo da vežbam i da radim, ali kao što sam ja počeo to da radim sada, tako su i moja deca pošla mojim putem. Sinčić mi je još mali, još nema 10 godina, ali to se počinje od 10 godina. Međutim, ja sam mu dao da pomalo vežba, iako nema 10 godina. Shvatam da je nestrpljenje nešto što je, što je želja da postigne određene ciljeve. Međutim, njihova vežba će pokazati rezultate. Bogu hvala, moje ćerke mnogo puta mi pomognu. Kada dođu više osoba da se masiraju, one pomognu i izađu mi u susret i po neku osobu koja je lakše, jer oni još ne imaju tu dovoljno, taj energetski potencijal dovoljan da mogu u potpunosti da pomognu drugoj osobi. Ali u svakom slučaju pomažu mi i idu mojim putem. Nekada ni ja nisam mogao to da uradim, pa evo sada Bogu hvala i pomaže mi leči. Tako i one za relativno kratko vreme će doći do mnogo većih i boljih rezultata. Uvijek se desi nešto što čovjek počne da menja život. Tako se i meni desilo da mi je jednog dana žena posle ginekološkog pregleda rekla da ima 2 miliona u materici. Jedan je bio veličine 7,7 cm, a drugi 5,7 cm. Dali su joj uput i mi smo pošli u Beograd. I tamo su ustanovili da ima te miome. Međutim, oni nisu bili zloćudni, nego dobroćudni. Rekli su da ih pratimo kod svog doktora. Mi smo došli i svake nedelje je bila kontrola. Međutim, jednom prilikom je ispala neka neprijatnost tamo kod doktorke
I to me je nateralo da uzmem dedine sveske i da pogledam da li postoji neki melem za njenu bolest. Na našu radost našao sam lek za moju ženu. Ona ga je koristila 41 dan. I posle 41 dan, kada je otišla na kontrolu, ona nije imala miome. Mi smo nastavili kao da smo zaboravili te njene miome. U suštini nismo ih više ni pominjali. Ali kako je vreme prolazilo, tako se u trenucima nadamno nadvijala neka bolest po meni koju ću veoma brzo i lako izlečiti. Davali su mi razne dijagnoze, međutim, sreo sam doktora Jovančevića i on mi je dao predlog da izvršim kontrolu, taj alergotest. Izvršio sam alergotest i pojavilo se da imam dosta alergija, jer ti napadi kašlja su bili nesnosni. Bilo je slučajeva kada sam kašljao toliko da sam imao osjećaj da će oči da mi ispadnu. Ili kada se stegnem oko stomaka, jer imao sam osjećaj da ću da povratim tog trenutka sve moje unutrašnje organe. Nisam znao šta da radim i kako da se lečim. Primao sam vakcine i mislio da će one da mi zaustave taj kašalj. Međutim, opet, kada bi došlo hladnije vreme, meni se dešavalo da mi se opet pojavljivala ta alergija. Onda sam otišao, ja mislim da je to bilo 2003. godine, otišao sam u Čačak i izvršio sam tamo još jednu analizu. I tamo se potvrdilo da imam veliki procenat. Mislim da su mi rekli preko 65% alergije u organizmu. Došao sam kod kuće, sačekao da majka i moje dve ćerkice, jer tada sam imao dve ćerke, pođu na spavanje, a onda sam ostao sa ženom. I sa njom sam počeo da pričam. I rekao joj da je zapravo bolest koju sam mislio da ću veoma lako izlečiti, medicinski neizlečiva. Jer alergije medicina samo nekako zaleči, ali ne može da ih izleči. Nisam znao šta da radim, ali tog trenutka nekako, valjda je to Božja volja, moja je žena opet pomenula dedinu svesku i rekla, mene si izlečio sa dedinim melemima, probaj, možda ćeš naći nešto i za sebe. Ne znam kako, ali tog trenutka kao da je neka sijalica se upalila u mom mozgu i ja sam opet počeo da tražim melem za još jednu bolest koja je medicinski bila neizlečiva i našao sam ga. Počeo sam da se ponašam onako kako je moj deda zapisao. Počeo sam da gladujem. Počeo sam da meditiram, da idem bos. Počeo sam da pijem osunčanu vodicu. Odmah sam po dedinom zapisu počeo da spavam napolju. Evo ovde spavam i dan danas. To je ova moja terasa koja je otvorena. Put je nekih metar i po od mog prozora. I ovde spavam i leti i zimi. Što mogu mnogi pogledati i na ktv.rs Milić Lazović. Pa se onda otvori prozorče čeličenjem i ladovanjem do zdravlja. Tu će videti jednu emisiju gde spavam i u zimskim danima napolju. Počeo sam da meditiram. I dalje meditiram stalno, ne stajem sa tim meditacijama. To su meditacije koje traju 133 minuta. Zbog čega traju baš toliko, nisam u potpunosti otvorio, tako da kažem, taj detalj. Ali deda je opisao da se za svo vreme nosi štap, leskov štap, koji u trenutku zadržava tu pozitivnu energiju u ljudskom organizmu, a u sledećem trenutku kada se ruka stavlja na bolno mesto osobe,
ta energija odmah počne da kruži i odmah stvara osjećaj rasterećenja kod te osobe koja je bolesna. Mnogo literature sam pročitao i čitam je i dalje. Ima tu osnovi masaže, pa škola bioenergije, pa lečenje raznih knjiga, raznih. Međutim, najviše sam slušao i išao po dedinim sveskama. Jer nalazio sam i tu neke sličnosti u tome što su drugi ljudi pisali, ali nekako mi je najlepše i najdraže bilo to što je moj deda zapisao. Morao sam i da gladujem. Gladovao sam po 24 sata, 6 nedelja na vodi. A onda narednih 6 nedelja bez vode, ali ta gladovanja su povezana sa datumom rođenja. I tu se napravi jedan raspored tih gladovanja. Onda sam pojačavao na 30 sati, pa na 40, 20, 36, pa 48, pa onda se nastavljalo tako dok nisam došao do 5 dana gladovanja na vodi i 5 dana gladovanja bez vode. Normalno ne istog trenutka na vodi pa onda nastaviš 5 dana gladovanja bez vode, nego normalna stvar da je prolazio određeni vremenski period. E onda sam posle toga sam imao jedno dugo gladovanje koje je trajalo 41 dan. Mogu reći da je svako gladovanje korisno za čoveka. Gladovanje na vodi je lakše, dok je suvo gladovanje teže. I proces sagorevanja tih štetnih materija u ljudskom organizmu, kada je gladovanje na vodi, ono je usporenije. A kada je suvo gladovanje, ono je do 10 puta ubrzanije. Međutim, mnogo je teže da se gladuje bez vode. Mogu reći da sam gladovao 41 dan. Normalna stvar, 41 dan se gladuje na vodi. Ni malo nije lako jer dolazi do tih kriza u ljudskom organizmu koje se pojavljuju prvih 3-4 dana je teško, a onda posle 3-4 dana javlja se 8. dan, pa 16. pa tamo 26. 7. Sve zavisi od osobe do osobe, ali u suštini na taj način se mogu izlečiti mnogo teške bolesti. Međutim, kada je suvo gladovanje, to je gladovanje koje traje 5 meseci. U toku jednog meseca se gladuje jedan dan, znači ne pije se voda, ništa, se ne jede. U toku jednog meseca se gladuje jedan dan, pa se jedan dan jede. Pa se onda opet jedan dan gladuje, pa jedan dan jede i tako ceo mesec dana. Sljedeći mesec se gladuje 2 dana. 2 dana se gladuje, 2 dana se jede. 2 dana gladuje, 2 dana jede i tako taj drugi mjesec. Treći mjesec se gladuje 3 dana, onda se 3 dana jede. Opet 3 dana gladuje, 3 dana jede i tako čitav mjesec dana. Četvrti mjesec 4 dana se gladuje, 4 jede. Peti mjesec se isto gladuje. 5 dana pa se 5 dana jede. Pa opet se 5 dana gladuje, 5 dana jede. 5 dana gladuje, 5 dana jede. Znači u toku 5. mjeseca 15 dana se gladuje. Mogu reći da ti trenuci kada je 4. i 5. mjesec, to je nešto što je neshvatljivo teško za ljudski organizam. Ja sam imao 1/5 celokupnog kaskadnog gladovanja. To suvo gladovanje se zove suvo kaskadno gladovanje. Ja sam imao samo 1/5. Znači, gladovao sam jedan dan, pa sam jedan dan jeo. Pa sam 2 dana gladovao, 2 dana jeo. 3 dana gladovao, 3 dana jeo. 4 gladovao, 4 jeo. I 5 gladovao i posle nastavio sa jelom. Međutim, mogu reći da je neopisivo teško. Naročito je teško 4. i 5. dana. Jer tada se suši grlo, pucaju usne, stvaraju se halucinacije, telo neopisivo traži vodu.
mnogo više traži vodu nego hranu. Tada je najveća opasnost da čovjek popije vodu. Jer došlo bi kao da neko, kao da usijano staklo odjedan put stavimo u vodu. I ono puklo bi celo telo. Međutim, moj deda je opisao da kada se gladuje, kada je suvo kaskano gladovanje i kada se gladuje jedan dan, onda se u roku jednog sata popije pola litra vode. Kada je dva dana u roku dva sata se popije pola litra vode. Kada je tri dana, onda u roku tri sata se popije pola litra vode. Kada je četvrti i peti dan, onda se u roku od jednog sata samo malo nakvasi na prst i sa prstom se potrljaju usne da bi sa jezikom dotakao tu vodu. Jer ne sme da se popije odjedan put voda. Tek posle tih sat vremena kada se kvasne, se usne i kada se sa jezikom malo dobije ta vlažnost, onda se popije jedan totalno minimalni gutljajčić vode. Taj gutljajčić vode je u ljudskom telu kao da je čovjek progutao žar. Takav osjećaj se stvara u ljudskom telu. Međutim, posle toga normalna stvar polako u narednih 4 sata se 3 ili 4, govorim o četvrtom i o petom danu, se ispije tih pola litra vode. Mogu reći da je moj deda opisao da je to mnogo teško da se izdrži. Međutim, kada se izdrži to suvo kaskadno gladovanje, ne postoji bolest na svetu koja se na taj način ne može izlečiti. Leči se rak, sida i sve najgore moguće bolesti. Ja sam izdržao jednu petinu tog kaskadnog gladovanja i na taj način sam izlečio alergije koje su medicinski bile nemoguće da se izleče. Mogu reći da sam od tog trenutka kada sam izlečio sam sebe, nastavio sa vežbama. Jer moj deda je opisao da se tog trenutka kada se završi to, u ljudskom telu pojavljuje bioenergija. Ja sam posle po njegovim savjetima nastavio. Počeo sam da gledam u sunce, počeo sam da pijem osunčanu vodicu i tako dalje. I onda sam godinu i po dana nastavio sa vežbama. I nijednog trenutka nisam hteo nikom da kažem šta radim. Vežbao sam. Oni bi me gledali. Majka, žena i deca. Međutim, nijednog trenutka nisam hteo da im kažem šta radim. E, kada je prošao taj period, desilo se da moju ženu su zabolela leđa. Ja sam završio sa tim vežbama i rekao sam moje ženi, ženo, daj da ti izlečim bol u leđima. Kaže, kako? Sa rukama. Ja sam ovo do sada vežbao i molim te, ajde da probam. Bilo je letnje vreme i pošto je to bio moj početak, ja sam morao desnu ruku njoj da nastonim na bolno mesto i da bude 10 minuta moja ruka na njenom bolnom mestu. Normalna stvar, sa levom rukom sam morao da imam kontakt da bi mogla ta energija da se okreće, da se vrti. Držao sam ruku nekih 5-6 minuta. U tom trenutku je naišla naša ćerka i ušla unutra i šta radite to i tako dalje. I moja žena ustala. Ja sam pomislio, nema ništa od moje prve masaže. I seo sam za kompjuterom da odigram neku partiju šaha, pošto nismo mogli da odemo gore na plac gde smo planirali da odemo, računajući da nju neće leđa da popuste, pošto nisam završio potpuno masažu. Prošlo je možda 10 minuta, 15, meni žena kaže, ej, hoćemo na plac. Pa rekao, jel te bole leđa? Kaže, ne bole. Tog trenutka sam se i obradovao i pomislio sam da je to sasvim slučajno. Možda joj se desilo, eto, slučajno da su joj prestala leđa.
Međutim, nešto mi je u srcu govorilo da sam postigao neki rezultat. Onda sam nastavio sa drugom osobom koju je bolela glava, sa trećom osobom, opet koju boli stomak. Ovo, ne mogu da kažem baš tačno. I kad sam video da mnogim osobama pomažem, onda sam shvatio da to nije slučajno. Zapravo, tim vežbama se aktivira procenat mozga u ljudskom telu. Jer po nauci ljudski mozak funkcioniše od 15 do 18%. A kada se vežba na ovaj način i kada se izgovaraju te rečenice što je moj deda zapisao, onda se pojačava procenat funkcije ljudskog mozga. I sada, kada je prvi nivo, onda se pojačava 1%, kada je drugi nivo 2, treći nivo 3. Mogu reći da ima 7 nivoa, kao što ima 7 glavnih energetskih centara. To je moj deda napisao energetski centri, a sada to zovu čakre. Ima 7 glavnih energetskih centara. Ima 7 nivoa aure oko ljudskog tela. Tako je i tih 7 nivoa u kojima je moj deda pisao. I svaki taj nivo je zapravo pojačanje ljudskih moći i pojačanje funkcije ljudskog mozga. I ta osoba koja postiže veće i veće nivoe, ona ima veću i veću moć da može izlečiti druge ljude nezavisno od koje bolesti, jer bioenergija nema granice. Nema granice i ona je čudna, ona prolazi ih. Nema njoj prepreke, nema samo ako je svesno usmerenje. Naša je svest nešto što je najjače na svetu. I kada mi našu svest usmerimo ka jednoj osobi koja je bolesna, normalna stvar, ako vežbamo, onda ćemo toj osobi pomoći. Ako ne vežbamo, pa mi ćemo možda moći da joj pomognemo neki procenat, ali nećemo moći da je izlečimo. E, zbog toga su te vežbe veoma važne za svaku osobu, nezavisno od toga da li ona poseduje prirodni dar bioenergije ili ne poseduje. I ako poseduje, ona mora da vežba da bi postizala veće i veće rezultate. Moj deda je opisao da od 92 do 95% bioenergetičara na celom svetu su na trećem nivou. Mogu reći da se ja nisam susretao sa tim ljudima koji su na četvrtom, na petom. Jedino, mogu reći i to, tada sam bio, tako da kažem, na kraju prvog nivoa. To je bilo pre nekih 4 godine. Zvali su me u Rijeku. Išao sam da pomognem jednom detetu tamo. I 3 dana sam radio. Pokazali su se rezultati. Posle toga su to dete poveli kod Zdenka Domandžića. To je posle Džune najjači bioenergetičar Evrope. I to je čovek koji je mnogim ljudima pomogao. I meni je mnogo drago što je taj čovek dao izjavu kada je pregledao to dete, kada je počeo da radi sa njim, rekao je: jeste vodili vi ovo dete kod nekog. I taj otac od tog deteta, Alen se zove, rekao je da sam ja dolazio kod njih. I Zdenko Domandžić je dao izjavu da je moja energija čista. To me mnogo obradovalo. I dalo mi je podstreka da nastavim dalje da vežbam. Jer ako je mogao meni da kaže čovek koji je sigurno ili na kraju četvrtog ili na petom nivou, onda mogu da kažem da su te njegove reči pohvale bile za mene veoma, veoma veliki uspeh. Ovog trenutka bih hteo da zahvalim svim osobama koje su bile uz mene, koje su verovali u ovaj moj rad koji ja radim. Hteo bih da zahvalim posebno salonu za masažu Mičko, jer oni su mi nesebično pomogli. Hteo bih da zahvalim i mojoj ženi, jer ona je u mnogim trenucima bila uvek uz mene, dok su svi ostali bili protiv
svega toga što sam ja radio i što sam gladovao i sve, ona je jedino bila uz mene i ona mi je govorila, znam da ćeš ti izdržati i da ćeš uspeti. I mogu da kažem da sam uspeo. Zahvalit ću i onim osobama koje su bile protiv mene i koji su se smejali na moj račun. Ali možda iz nekog inata ja sam se trudio baš da postignem da mi se ne bi smejali. I eto, Bogu hvala, postigao sam i opet kažem, Bogu hvala, još ću više postići i nadna Gospoda Boga, pomoći ću svakom ko dođe kod mene.